Školska godina još traje do 31. augusta, ali nastavni deo je završen. Tako da čim smo završili sa nastavom, bukvalno sutra dan smo krenuli sa nekim radom u školi. Svake godine po nekoliko kabineta koji nisu godinama renovirani, renoviramo u smislu da se okreće, da se zameni osvetljenje, da skine se one stare neonke, stavljaju nove štedljive i bolje sijalice, da se stavljaju venecijane i novi svetli, znači da u nekim učenicama menjamo pod, znači ove godine su to, brojim tri kabineta ćemo srediti, kažem, skroz. Jedan kabinet menjamo iz osnova, to je bio kabinet za hemiju, sa onim bojima za hemiju i tako dalje, to nama više nije potrebno, tako da njega menjamo. Tu ćemo ubaciti nameštaj koji smo dobili, koji ćemo dobiti ovih dana preko donacije Tigra Tiresa i koristim priliku se zahvalim njima. Takođe zahvaljujem i lokalnoj samoupravi i da bi sredstava budžetskih sredstava lokalne samouprave mi ne bi ni mogli da imamo te radove. I nešto radimo vezano za administraciju, neke nove kancelarije sređujemo, menjamo podove i tako da se. U planu je takođe da avgusta meseca prednji deo dvorišta presvučemo novim asfaltom, to takođe nije godinama dirano, već je betonu lako, još loše stavim, tako da ćemo i to raditi. Sredstva su iz, da kažemo, na godišnjem nivou onih koje imate da, za funkcionisanje. Da, planira su budžetom škole, znači mi avgusta meseca svake godine pravimo u okviru škole finansijski plan za narednu godinu, to predajemo lokalnoj samoupravi, lokalna samouprava izlazi u susret našim zahtevima škola, tako da tu nema problema, koji jednom priliku se zahvaljujem, kažem. Tako da možemo normalno da funkcionišemo, da nešto zanovimo, obnovimo, renoviramo, kupimo neki novi nameštaj kada je potrebno. Tako da, kažem još, od nek pre 3-4 godina tu nam i Tigra Tires puno pomaže, tako da u tom delu stvarno normalno funkcionišemo.